Dobro mama, doći ja sad kući. Dobro. Ok, ajde, čao. I opet mama bolesna, moram ići po lijekove. I ovaj telefon uzela iz sirotinskih muka, ali opet zahvalan sam na telefonu. Moram požuriti. O, viđaj, našao sam nov telefon, sigurno ga je ko zaboravio. Oj ljudi, izgubio sam telefon. I ono što mi mati uzela iz sirotinskih muka, jedva telefon, izgubio sam ga nama prvi dan. Joj, šta ću sad? Žao mi je samo tako, ja. Šta je ovo, nigdje telefona nema, sve sam pretražio. Kako ću sad bez telefona? I ono što mi je najžalije, što mi mati uzela jedva. Skupili smo pare već godinu dana za taj telefon, šta ću sad? Pa šta traži ovaj dečko tamo? Pa da nije možda ovaj telefon njegov? Pa, ozbiljno, ne treba meni telefon, imam dosta više para. Sad ću ja njemu prići. Alo dečko, može jedno pitanje? Da dečko, naravno, izvoli. Vidio sam da si tražio nešto oko one klupe. Si možda tražio ovaj telefon? Da, druže, hvala ti, to je moj telefon, tražim ga evo već čitav dan. Mati mi ga je uzela iz sirotinskih muka, nemamo, skupili smo za taj telefon godinu dana. Mislim, znaš kako ono jednostavno je reći da sam sirotinja. Aha, pa stvarno. Zato što sam ja dobar čovjek, pa evo druže, daću ti ja i svoj telefon.